ja upoređujem dosta, sam vodio klubova, Radnički ima fenomenalan fond igrača, pogotovo od veznih pa napred. Znači, to su sve same zvezde fudbalske. I mislim da su posle zvezde, pa mi smo Partizan u Beogradu drugo polje razbili. Tako je. Mi smo naivne golove i ona je što je primaju petlići u petlićima, što primaju golove takve, smo golove primaju pred Partizana. A ste bili besti tad na preskonferenciji? Pa i nemoguće onake golove da primamo, to samo deca mogu da primaju u mlađim kategorijima, to je žalostno. Ali staćemo tu, te greške se dešavaju stalno i boljim futbolerima, velikim futbolskim majstorima, tako i da i može i nama, ali smo imali stvoriti Partizan u Beogradu 400-500% šansa, nije mala stvar. A drugo polovreme smo baš nadigrali Partizan, Zvezda nas je razbila, moram da priznam. Igrali smo od 15. do 45. igrali smo top, onda penal... I tu smo se suviše rano otvorili. To je ono vaše što kažete. Pomerena linija odbrane, dosta prostora. Imali smo i problem sa stoperima, to je naša najveća boljka. Ali šta imamo od toga, mora da izvučemo najbolje.